Postoje tri osnovne vrste prijatelja. Pa da prođemo kroz njih. Pod jedan, prijatelj koji zavidi tvom uspehu i sabotirate kroz raznorazne nedoumice koje ti ubacuje i strahove. Onako sa strane provuče. Oni su ubice tvojih snova. Udaljite se od njih. Broj dva su prijatelji koji samo uzimaju od vas, ali vam ne donose apsolutno nikakvu vrednost. Takozvani financijski vampiri i paraziti. Udaljite se i od njih. I broj tri. Prijatelji koji vas podržavaju i pomažu vam da ostvarite vaše snove, koji donose neku vrednost vašem prijateljstvu. Oni su vaši pravi prijatelji. Držite ih blizu sebe i negujte takvu vrstu prijateljstva.